Da li znate da nam je svima svakog dana, svakog meseca, svake godine, svakog sata dodeljeno isto vremena? A da imaš neke ortake što pričaju da nemaju vremena, da imaš ove što kao imaju previše vremena i tako dalje, a uz to uzrečica je postala u frci sam, frka oko posla, frka sve, ne mogu ništa da stignem, ne mogu da stignem da treniram, ne mogu da stignem da budem zdrav. Od prvog od ponedeljka, vamo tamo, jednu stvar ću vam reći, stvar je prioriteta. Dakle, svi imamo isto vremena, svi možemo da odvojimo vreme za sve stvari, samo je fora koliko su nam jaki izgovori, koliko smo ih dobro sebi prodali i koliko uopšte mi svesno živimo, donosimo odluke i pravimo izbore. Postoje i oni koji stvarno imaju više obaveza nego drugi, ono, tri firme, dve žene, tri porodice i tako dalje, opa! Ali opet i oni desim se da drkaju telefon 4 sata dnevno i da pokažu da u stvari imaju vremena da scrolluju Instagram, ali nemaju vremena da budu zdravi ili da se bave nečim što je jako dobro, pametno, prosperitetno za njih, jel tako? Gubljenje fokusa na dobrim idejama, na prioritetima, na kreativnosti i tako dalje je moderna bolest toliko opaka da mi sad nemamo ni vremena da provalimo da smo zaraženi tom bolešću, nego jednostavno ono, nemamo vremena, idemo za onim što nas radi, tako iz dana u dan i onda prođe 5 godina i mi provalimo da se uopšte nismo pomakli tih 5 godina, da nismo fit koliko smo želeli da budemo, da nismo zdravi koliko smo želeli da budemo i da se bavimo poslom koji nam ne dozvoljava da provodimo vreme onako kako želimo. To je jako zeznuta stvar, treba je osvestiti, a ja mislim da imam način. Ti si skup svojih navika, ti si ono što konstantno radiš i onda pazi kako ćeš da provodiš vreme. Zato što ako ga provodiš u nečemu što ne gotiviš, postaćeš to. Tako čudacio, tako je. Ti zapisuješ ono što radiš? Yeah, boy! Pesterica is in the house! Pisanje je jako stara metoda, ali isto tako i jako dobra. Ja ne znam tačno kada su ljudi krenuli da pišu neke razumljive stvari koje mogu posle da prepoznaju, ali siguran sam da je to postala revolucija, jer ne samo za sebe da zapisuješ, nego i da zapišeš nešto da može da ostane drugima, ta mogućnost je bukvalno promenila čovečanstvo i zahvaljujući tome mi možemo da imamo neki kontinuitet hiljadama godina unazad. To je jednostavno nešto što će zauvek ostati naša moć. Osim toga, zapisivanje svakodnevnih stvari, zapisivanje svojih ciljeva, prioriteta i mnogih drugih stvari, na primjer dok učiš ili tako dalje, ima brojne benefite, evo samo nekih od njih. Pre svega fokus, dok pišeš, fokusiran si, znaš da si tu, u tome si što stvaraš na neki način, zato što pišeš ta slova. Zatim, možeš da uradiš mnogo više ako zapisuješ, zato što jednostavno imaš te stvari pred sobom, neće nešto da te odvede negde drugde, nećeš da izgubiš fokus, a i neke stvari jednostavno ti dođu u datom trenutku, na primjer neki taj trenutak kreativnosti, ti možeš sebi da zapišeš samo šta si izmislio, kako filozofiraš u tom trenutku i tako dalje, i da onda u nekom drugom trenutku, možda produktivnijem, samo kreneš to da sprovodiš u delo, a ujedno to će i ostati ispred tebe. Zatim, oslobađa. Koliko puta ti se desi da uveče ne možeš da spavaš zašto imaš 300 stvari ujutru, jao, samo da ne zaboravim ovo, da ne zaboravim ono i tako dalje. Meni se to stalno dešava, sa dosta stvari se bavim i onda svako veče uzmem i oslobodim se. Mene pisanje dosta oslobađa. Uzmem i napišem u crticama sve što treba da uradim sutra, sve što se dogodilo danas, a treba da zapamtim, sve te neke svoje ideje i tako dalje, na primjer teme za YouTube videe, mnogo toga drugog i onda negde mogu da isključim mozak, da mirno legnem, da spavam, da kažem sebi ništa se neće desiti noćas, sutra je novi dan, lagano možeš da se opustiš, ostaće tu. Još jedna vrlo bitna stvar je satisfakcija. Znaš ono kad imaš listu od nekih 15 stvari koje treba da obaviš i onda kako čekiraš jednu po jednu, imaš neki osjećaj satisfakcije, neki osjećaj ono zadovoljstva, kao dobar sam, koristan sam, i onda jednostavno kad ispuniš 5-10 stvari u toku tog dana, možeš da iskuliraš i da kažeš ok, sad je vreme da se odmorim, sutra ću da nastavim da kidam ovako, mene to radi nikad bolje. Još jedna vrlo bitna stvar, fotografsko pamćenje. Dakle, kada nešto zapišeš, što sam već malo pre rekao, to je negde nastalo u tebi, imaš ceo proces unutra i osim što su samo slova ispisane mehanički, postoji taj neki moment da zapamtiš tu stranicu na kojoj to i to piše,
u toj i toj crtici. Mislim da je to jako bitno. Ja sam godinama učio, naravno dosta sam se snalazio, da ne lažem sad, nisam bio štreber neki, ali kad sam učio, hteo sam sve da zapišem i onda na osnovu toga, kad ponavljam, već znam da sam ja to stvorio, već osjećam to nešto, dosta mi je bilo lakše da zapamtim stvari. I naravno, ideje ostaju tu gdje jesu, dosta stvari mi negdje ono izmislimo, stvorimo, kreiramo u svojoj glavi, ali ne zapišemo nigdje i onda to negdje ode ili samo izgubimo iz prioriteta, pa se setiš u nekom trenutku kad provališ da je neko drugi to uradio, da je neko drugi zaradio milione zbog toga, da je neko drugi, ne znam ni ja šta, nije ni problem čak kad je neko drugi, problem je kad to ne nastane. Zamisli da Nikola Tesla nije zapisivo i da mi sad nemamo struju, znaš kad bi ja snimao ovo kameru. Tako da, ljudi, najtoplije vam preporučujem da zapisujete. Ako ste gledali neki od mojih prethodnih videa, provalili ste da ja imam dva teftera. Imam jedan veliki u kome se sve događa manje više i imam jedan mali koji je zadužen samo za YouTube videe. Evo ga, vrate. I tu je u suštini sada ovaj moj koncept. Tu je nešto što želim da vam pokažem, a to je kako ja u svom velikom tefteru zapisujem sve što želim da zapišem. Evo kako to izgleda. Dakle, uvek koristim dve strane. Ja mnogo više volim da pišem na desnoj strani. Moram vam reći da ono što pišem je najčešće krasnopis i onda znate da je ona desna strana uvek ravna, a da je ona leva malo presavijena i kriva. I onda ja uvek krenem od desne strane. Kao što vidite, postoje dani, ponedjeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, vikend. To su neke stavke ispod tih dana koje bih ja trebalo da uradim baš u tom danu. I to je, na primjer, neki sastanak, neki trening koji sam zakazao, neka druga obaveza tačno tog dana ili tačno tog dana u to vreme. Na neki način, eto, to je taj neki planer da ja prosto znam šta me čeka sljedeće nedelje, čemu da posvetim najviše vremena, šta da stavim u prioritete itd. Ispod toga stoji to-do list. To-do lista se sastoji iz nekih stvari koje mogu, a ne moram da uradim tog datog dana, s tim što iz te liste uvek mogu da prebacim i da kažem u sredu ću sigurno da pošaljem majku. Ili u četvrtak ću sigurno da zakažem servis automobila zato što to moram da uradim ove nedelje. Ove dve stvari mi služe da jednostavno u toku date nedelje ispunim ono što od sebe očekujem, ono što želim, ono što mi je prioritet i ono što će učiniti da ja mogu da nastavim da idem putem svojih ciljeva i pored ogromnih distrakcija koje se naravno i meni događaju. Dakle, nemojte da mislite da ovim videom ja želim da osudim bilo koga, ja samo želim da osvestim mnogi. Dakle, totalno druga priča, ali opet sličnog sadržaja. I kao što vidite, vikend, to je današnji dan, danas je subota, vidite da je danas otvaranje grinda, vidite da treba da napravim video o tefteru, dakle o zapisivanju, uz to ima tu još nekih stvari, a posle ovoga se dešava trening, koji ću također da čekiram kada ga završim. Kako je desna strana zadužena da ja u toku nedelje obavim sve što treba, leva strana služi za određene beleške, za neke ideje, za neku kreativnost, za neke naslove YouTube videa koji su mi pali možda na pamet ovog trenutka. Evo vidite da gore levo imam grind, pa imam šta treba da uradim sve za grind, a nije u prioritetima koji moraju da se urade ove nedelje, nego jednostavno neke stvari koje ne treba da izgubim iz vida, jer može i da mi se ukaže dobra prilika da to završim i to bi trebalo uraditi onda u tom trenutku. Zatim prvi tim, treba neke stvari realizovati i s tim u vezi eto i stoji sve ovo. Pa zatim ovi plusevi, to su neke ideje, to su neke stvari za razmišljanje, to je neka kreativnost u datom trenutku, nešto čime se mogu baviti, što mogu obraditi kad za to dođe vreme. Ako bude trebalo, ja ću to da prepisujem iz nedelje u nedelju, to će da stoji kao plusić i urezat će se negdje. I naravno neke moje omiljene liste kao što je do puta, tako da stoji tu, to čekiram, odvojeno je sa strane zato što to nisu sastanci, nisu neke fiksne obaveze i to, ali jednostavno treba sve te stvari obavljati i treba to raditi u kontinuitetu. I onda ja tako odvojim neko vreme u toku vikenda, neko vreme svako veče, ispišem lepo šta treba da radim, ispraznim glavu, ali u isto vreme i ono kad me digne negdje, legnem da spavam pa me digne ono neka kreativa, nešto, ja tačno znam gdje ću da odem, idem brzo da napadnem tefter, brzo da izbacim ovo iz glave, pa se vidimo sutra kad je nivo svesti veći, kad je glava bolja
i tako dalje. I sada, zašto ne zapisivati u telefon? Verovatno je mnogima od vas palo na pamet kao, pa da, ja to sve radim u telefonu ili mogu ovo u telefonu, odlično. Ja mislim da je u stvari taj digitalni svet najveći problem zašto smo mi u konstantnoj distrakciji. Zar nije tako? Kad otvoriš telefon, na primjer želiš da otvoriš svoju to-do listu, uzmeš sada svoj telefon, igrom slučaja, on je brendiran, brate, to je V1 telefon. Uzmeš svoj telefon i kreneš sad ka to-do listi, međutim, evo je ikonica jedna, druga, treća. Šta je ovo, brate, a? I na kraju provališ da ti u stvari bez cilja listiš Instagram, lajkuješ neke životinje koje prave neke gluposti i tako dalje, a to-do lista... Pa jednom od 4 puta se sigurno setiš. To je prva stvar. Druga stvar što te checkliste, to-do liste i tako dalje u telefonima često ostaju neposećene po nekoliko dana. A navika da imaš tefter, navika da imaš olovku, 2-3 je toliko dobra i negde kad si na to naviknut ti onda stalno otvaraš taj tefter zato što to ti je negde suština života. Ovo nije. Ja se sećam i to veoma dobro se sećam života kada telefoni, pogotovo smartfonovi, nisu postojali, ali postojalo je pisanje, zar ne? I onda može se bez njega, ne treba, ali ne treba ni zaboraviti ono što je vekovima radilo dobro, a ove nove stvari tek ćemo da vidimo kako utiču na nas, zar ne? I za kraj, znate ono, pametan piše, a glup pamti. Ja sam u fazonu nove poslovice. Pametan piše, postigni više. Još jedna veoma važna stvar. Ljudi se dele sve više, a za nekoliko godina će to biti mnogo jasna podela. Delit će se na one koji su organizovani i svesni i na one koji žive na autopilota. I što ja kažem, u tom trenutku znaće se mnogo dobro ko namešta antenu, a ko viče valja ne valja. Tako da, trudite se da vi budete oni koji nameštaju antenu, trudite se da postignete što više. Neophodno je da pišete da bi to uradili. Sve zapisujte i ono što se desilo i ono što treba da se desi i ono što želite da se desi i neke vaše ideje i sve ostalo, nešto od toga će jednostavno da nestane, ali će mnogo toga da ostane zapisano, da ostane razrađeno i da ima neki progres. Hvala vam ljudi, pozdravljam vas, binđujte dalje videe, vidimo se i ling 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 ling. Halo kume!